Apocalypse. Veliki pozdrav svima ljudi i dobrošli u novi vlog. I danas ukratko ići ćemo na bazen. To je u suštini to. To je... ne znam ja kako ovo sada kažem. Znači u ovom vlogu ići ćemo na bazen sa nekim mojim prijateljima. I tako. Prvo ja idem da se preskušam, spremim stvari. I ništa ljudi, evo ja sam se spremio, kao što vidite, majica, tako nešto, sada da vidimo, moram da spremim, da uzem pare, naočare, i da ključam vrat. I onda se vidimo. I evo ljudi, spreman sam da krenem, znači evo, kao što vidite, ranac imam na leđa, sve sam spremio, i sada polako da krenem. Završio sam s bazenom, znači evo idem kući i vidit ćemo nadalje kada se vratim dvijema gdje ćemo dalje. Tako da, za sada, pozdrav. I evo me ljudi nazad, vratio sam se kući. Hvala se mnogo umora i završit ću ovaj vlog. Mislio sam da idem negdje, ali ne mogu ljudi, mnoga vrućina. Ne znam koliko je 30 stepenije, možda i više, ne znam ja. Ali mnogo je vrućina, evo sad sam znojav. Došao sam pre 10 minuta kući od bazena i to bi bilo to za ovaj vlog. Nadam se mi se svidjelo, ako jeste, like, share i sub. Sve znate šta treba. To je to, pozdrav za sve vas. Ćao! We'll be right back.